Žirko Hrastić i lov na šešire. Kakav divan dan. Dobro jutro, Žirko. Caca i Cica. Dobro jutro vama dvema žurne devojčice. A imam divan dan, za to moram da kažem. Zašto? Imam danas mnogo stvari da uradim. Moram da... Čekajte, napravio sam spisak. Tu nema ništa, Žirko. Da, znaš, sad su pravu si. To onda sigurno znači da imam slobodan dan. To je u redu za neke koji nemaju šta da rade. Zdravo bakanka, gde si krenula? Krastivo je vodi dečake u posjetu rođacima, a neko mora da vodi računa o punoglavcima. Hej, tata! Tata, gledaj me! Bez veze, to svako može. Skloni se Kreko i Dikra ako napravite mesta profesionalcu. Fantastično! Divno, odlično, bako. Jednog dana ćeš tako da padneš, bakanka. No ne dok nosimo i srećni šešir, ali znaš koliko mrzim vodu. Da, užasna stvar, mokra i hladna. Da, zaboravimo sada na to. Vreme je da se spremite za... Šešira mi, ali to za mene. Pa, u stvari... Niste trebali, kako ste pažljivi. Dobro, mogu uvijek nešto kasnije da uzmem. Hajdemo onda, dečaci. Idete, jel? Da. Dobro, moramo da se potrudimo da vam ništa ne fali. Jeste li se umene jutro s šeširami? Pogledaj kakvi su ti čizme. Punoglavci su nahranjeni, nadam se dobro. I ostavili ste mi nešto za večer, naravno dobro. Punoglavci će biti u redu. Idite sad. Pazi, kuda ideš, dušo? Tvoj tata kopa novi tunel. Hej, Mico, vidiš šta sam našao? Pazi, tata! To bih isto ja mogao tebi da kažem, sine. Dobro jutro, Moco, Mico. Zdravo, znači babysitter je stigla, zar ne? O, jeste. Onda nećete morati da brinete da li će mali da spavaju noćas. Sve će da ih poređe za repove. Dobro, šta ćemo sad da radimo? Znam, daću vam prvu lekciju iz skakanja. Pažljivo posmatrajte vašu baku. 1, Bakanka. 3, šta je? Moj šešir, to je bio. Moj šešir nestao je. Izvini, bakanka, nisam želeo da te uplašim. Odmah ću vratiti šešir. Čekaj, ne umeš da plivaš. Ne, tačno. A ja mrzim vodu. Bože, šta ću da radim? Za početak možeš da prestaneš da tako prepadaš ljude. Samo sam... A drugo, možeš da odeš po Žirka Hrastića. Žirko će znati šta da uradi. Gospodine Žirko, gospodine Žirko. Šta se dešava? Gospodine Žirko, ja sam kriv. Izašao sam i video baku, Anku i rekao sam zdravo, ali ona bila na listu i uplašila se i nisam krenuo i onda je njen šešir pao u vodu, ali ja ne umem da plivam, a ona ne voli vodu, ali mora da dobije natrag svoj šešir. On je srećan, znate i tako mi je rekao da vas dovede. O, sve mogući. Bože, bole, ne smemo da gubimo ni sekundu. Hajdemo! Bio je upravo tamo. Ja sam mislio tamo dalje. Ne, tamo. O, ne vredi. Šešir može da bude bilo gde. Mogu da ga opecam. Samo trenutak. Jesi li ga našao?
Nisam. Ali znaš kako kažu? Što više kuvara, to bolja torta. Šta? Pa nikada sam neću naći šešir. Ali ako bi imali puno udica... Shvatio sam. Da, imat ćemo veliko takmičenje u pecanju. Cela gajbica. Wow. Šta je gajbica? Takmičenje u pecanju? Mamko, mamko. A? Tako je, gospođo Ježić. Kako je to uzbudljivo. Čekaj da kažem devojkama. Jeste li čuli? Cijela gajbica baka Ankinog domaćeg piva. Wow, Wow! Tišina! Tišina! Molim vas, smirite se! Hvala. Dobro. Kao prvo, samo oni koji umeju da plivaju, smeju da se približe vodi. Gospodine Žirko, Šta je, mladi bole? ja ne umem da plivam, gospodine Žirko. Ne bi da brineš, mali moj. Kraka ima u kući par mišića za plivanje. Možeš da ih uzmeš. On ih nikad ne koristi, ne voli da se uhvaci, baš kao i njegova stara baka. Na mesta, pozor, počinje pecanje! Šeširanje. Mi ne pecamo, mi šeširamo. Da, ovo je veliko takmičenje u šeširanju. Uhvatila sam nešto. Izgleda kao šešir. Da ti na glavi bi baš šašavo izgledala, caco. Ja sam nešto uhvatila. Drži se, bole, ja ću ti pomoći. Moj šešir, to je moj šešir. Ura! Malo je mokar. Zdravo, šta se dešava ovdje? Pa tako nešto, vidiš, baka Anka izgubila šešir i onda je... I onda smo imali takmičenje u šeširanju. To je kao pecanje, ali za šešir. I ja sam pobedio, gospodine Žaba. Pobedio sam. Uhvatio sam bakankin šešir. Ovdje duše malo mokar, ne znam da li će ikada biti kao pre. Nema potrebe da brineš o tome, baku. Ne, pogledaj, šta imamo za tebe. Moj šešir, pogledajte ga, samo potpuno nov. Pa kao što ja uvek kažem, u bari ima više od trave i vode, zato dobar, suv šešir uvek dobro dođe. Tekst čitali Nebojša Milovadović, Branka Pujić, Režirala Iva Milošević.